sve tu. Ozbiljno, mala flašica. Ja imam srednju. Wow, pogledajte ovu ogromnu flašu želea od meda. Vrhunski. Jane je dobila najmanju. Mike, ne usudi se da diraš moje slatkiše. Moji su i ja ću ih pojesti. Wow, kako je ukusno! Također se pretvara u žvakaću gumu. Mike, ti si na redu? Rado ću početi. Hajde da je otvorimo i stisnemo. Kako je primamljivo i ukusno. Želim još. Želim da popijem celu flašu. Znate, nikada nisam probao ovako ukusnu hranu. Pa, istisnuo sam i posljednju kap. Pozdravi se sa flašom. O, zaglavila se. Jao, Mike, šta si to uradio? Zalepilo mi se za kosu. O, ne ide. Moja kosa! Ups. Smislit ću nešto. Evo ga. O, vratila se. Mike, nemoj to više da radiš. Ljudi, tako ste smešni. Napravit ću balon. Tako je ogroman. Pa, Brady, ti si na redu. Sjajno! Hajde da otvorimo flašu. Baš i ne ide. Ne mogu da istisnem. Ups. Žao mi je, ljudi. O, ti si smrad. Bilo je neprijatno, ali imam ideju. Pozvat ću sebi helikopter. Halo? Treba mi helikopter. Evo ga. Spustite uže. Pa, vezat ću ga oko flaše. I podići je. Wow, Stvarno su podigli moju ogromnu flašu u nebo. I to pravo u moja usta. Juhu! Moj ukusni žele. Kako je slatko i neverovatno. Volim vas, ljudi. Ona je luda. Šta? Tako malo pakovanje Pringlesa? Ozbiljno? What? Aha, šta je sa tobom? A ja sam imala mnogo sreće. Čekaj, Brady je sve nadmašila. Tako sam srećna. Imam ogromno pakovanje Pringlesa. Pa, nemojte biti ljubomorni. Jane, ti počinješ? Pa da, opet imam najmanje pakovanje, ali ipak ima nečega. Šta, samo jedan? To nije dovoljno. O, nema više ništa. Pa, hajde da probamo to što imamo. Veoma je mali, ali je veoma dobar. Mike, tvoj red. Stvarno? Hajde da probamo. O, čokoladni čips je vrhunski. Ovo je prvi put da ovo probam. Fantastično je. O, izgleda i ukusno. Stvarno želim jedan. O, devojke, mislim da imam problem. Ruka mi se zaglavila u pakovanju Pringlesa. O, ne mogu da izvučem, devojke. O, što je to? Pa, daj da ti pomognem. I ja ću pomoći. O! Čekaj, mogu malo da pojedem? Jao, moja glava. O, nema ništa. O! Hej! Ništa nije ostalo! Kako si mogla to da uradiš? Brady, daj! Juhu! Hajde da pogledamo. O, ne mogu da dohvatim. Samo ću okrenuti kutiju. Wow! Pogledajte sav moj čips. Imam čitavo brdo čipsa. I tako su ogromni. U šoku sam. Bukvalno je veličine moje glave. I veoma je ukusan. Sjajno. Idemo dalje. Čekaj! Ideja. Treba mi ogromna čaša.
Pokazat ću vam šta ću da uradim. Savršeno! Izlomit ćemo ogroman čips na male komadiće i sve ubaciti u ogromnu čašu. Moramo je potpuno napuniti komadićima čipsa. Oh, yes. Wow! What was that? A sada je najzanimljivija stvar sve to otopiti. Biće zabavno. Sklonite se. Pogledajte taj bacač plamena. Kako cool! Sada imam ogromnu čašu otopljene čokolade. Wow! Ove čaše su tako cool! Vreme je da se popije. Pogledajte moju cool slamku. Obožavam ovo. Izgleda ti ukusno. Britney, možeš li da podeliš? Ne želim da delim. Ova ogromna čaša čokolade je samo za mene. Nisam znao da je Britney tako pohlepna. Ali mi imamo posebne slamke i možemo popiti svu čokoladu kroz njih. Awesome! Mike, ovo je tako ukusno. Volim čokoladu. Šta? Wow! Gde je? Nemoguće da sam sve popila. O, ne. Vi ste mi ukrali čokoladu. Ups, uhvaćeni smo. Smešno je. Kakva mala kocka Maltizersa. Definitivno je veoma ukusna. Šta? Ura! Imam ogromnu kocku Maltizer bombona. Wow! Oh my god! Mike! Pogledaj to! Konačno je sreća na mojoj strani. Ali počet ćemo sa Britney. Pa, ja stvarno imam najmanju. Ha, znam šta treba da radim. Wow! Ima nešto unutra. To je gumeni medvedić. Ovo je tako cool. I neverovatno ukusno. Sada vraćam poklopac i probam samu čokoladnu kocku. Oh, wow! Ovo je tako ukusno. Mike, tvoj red. Hajde. O, da. Hajde da probamo. Wow! Unutra su Skittles! Moje najomiljenije bombone na svetu! Oh, nice. Pa, ja ću za sada jesti Skittles, a ova posebna slamka će mi pomoći u tome. Biće tako brzo! Njam! Sada se vratimo na samu kocku. Ha! Pogledajte, slomio sam je i sada imam puno bombona. Ali nemojte ih dirati. Poješću sve do poslednje kuglice. Pa, to je to. Volim Maltizerse. Jane je na redu. Ura! Za početak, slomit ću ovu kocku. Wow! Čekajte, ljudi! Veoma je teško. Pazite na to, ali nemojte jesti. Ha! Mislite li isto što i ja? Penaste bombone, čitavo brdo njih. Neverovatno je ukusno. Obožavam ih. Tako su mekane i Hej! Šta to radiš? Njam! Wow! I tako je veliko! I meni se sviđa. Lepo! Zašto jedete moje bombone? Primetila je? Vi ste moji prijatelji. Molim vas da ih ne jedete. Mada, dobro, imam celu kocku poslastica. Ukusno! Hvala vam! Wow! Mali popkejk! Kako slatko! A šta je sa tobom? Wow! Pa, ja imam srednji popkejk. Također je lep. Šta? Jane? Da? Ja imam ogroman. Ne, Britney je prva. Stvarno? Ura! Izgleda tako primamljivo. I ukusno je.
Ali to je sve. Ko je sledeći? Ne. Ja sam na redu, Jane. Grizem. Tako je lepo unutra. I ja želim da probam. Ja sam na redu? Da! Dozvolite mi da probam svoj ogromni popcake. Stvarno je težak. Ne mogu da ga podignem. Man. Ne ide. Dobro, mogu da ga isečem. Pa, testerisanje nije lako, ali ja to mogu. Stvarno sam uspela. Izgleda prelepo i veoma ukusno. Njam. Yummy. Možemo li da probamo? Moj popcake. Pa, dobro. Hvala ti puno, Jane. Najbolja si. Nerealno ukusno. Prijatno, prijatelji. Wow, to je cela kanta Maltesers bombona. Ali čekaj malo. Pogledaj to. Mike ima cijelu kantu, a Enid ima ogromnu kantu. Moj Bože, nevjerovatno. Počnimo s Wednesday. Zašto ja imam najmanju? Znam. Imam posebnu cijev. Mogu usisati sve slatkiše, a da čak ni ne uprljam ruke. Jednostavno i ukusno. Sjajno. Mike, tvoj je red. Okej, moj je red. I ja imam nešto. Pogledaj to! Super stvar s toboganima! Moći ću brzo pojesti sve Malteserse! Biće nevjerovatno zanimljivo! Da vam pokažem! Sastavio sam ogroman tobogan! Sada ovdje stavimo Maltesers bombone i gledaj kako idu! Tako je zabavno! Wow! Hajde da probamo! Njam! Hajde ponovo! To je genijalno! Nevjerovatno! What was that? Njam! Kako cool! Pretpostavljam da je to. Malo je tužno, naravno, ali sada je Enidin red. Hajde! Da, ja ću probati. Tako su ogromni. Kako je ovo ukusno. Šta? Želiš da podijelim? S tobom? Nema šanse. To je moje. Definitivno nisam raspoložena za dijeljenje. U redu. Sama ću uzeti sve Malteserse. Moramo izrezati pravu rupu u stolu. Onda ću uspjeti. Koristeći naš bacač plamena, spaljujemo to i... evo nas. Šta? Gde su moji bomboni? Wednesday! Jesi li sve pojela? Kako si mogla? Morala si podijeliti. Možeš završiti ovaj. Wow, kako malo pakovanje pahuljica. Wednesday ima standardno, a Enid ima ogromno. Pogledaj to! Gigantsko pakovanje pahuljica. Neverovatno. Mike, počet ćemo s tobom. Došao sam na genijalnu ideju. Mogu jesti pahuljice za malim stolom iz malog tanjira. Sipajmo ih u našu zdjelu. To je tako genijalno, zar ne? Prvo idu pahuljice. Zatim sipamo malo mlijeka preko njih. Ovo će biti stvarno ukusno. Trebali bismo to probati što je prije moguće. Idemo s kašikom. Njam!
ali mali obrok brzo završi. Prestanite se smijati. Očistit ću se i red je na Wednesday. Naravno, već sam sebi pripremila tanjir i kašiku. Sipam pahuljice u zdjelu, dodajem malo mleka. Savršeno. Ruka. Ne želim uprljati ruke. O, kako ukusno. Dobre su, iako su šarene. O, moj Bože! Želim još! Hvala, Ruka. Ćao. Enid, tvoj je red. Let's go! Odlično! Kako mogu pojesti ovo ogromno pakovanje? Da, došla sam na genijalnu ideju. Odmah se vraćam. O, čekajte me! Pa, kupatilo će mi definitivno odgovarati. Nemam ogromnu zdjelu, ali imam ogromnu kadu. Sipam mleko pravo unutra. Definitivno imam dovoljno da napunim celu kadu do posljednje kapi. A sada možemo staviti naše pahuljice tamo. Kako su lijepe i šarene! Neverovatno! Ima ih tako puno! A sada mi preostaje samo da zaplivam tamo. Hajde da uđemo! O, da! Možemo se okupati i osvežiti! O, moje patkice! Hajde da se ne utopimo i stavimo je. Zanimljivo! Ovo je tako dobro! Patkice, želiš li malo? Probaj! O, kakva mala krofna. Manje je od Wednesdaynog nokta. Enid ima običnu, a Mike ima ogromnu krofnu. O moj Bože, Wednesday opet ima najmanju porciju. Prestanite se smijati. I ja ću početi prva. Moja krofna je ukusnija od svih vaših zajedno. Samo je zgnječimo. Uspelo je. Postala je pljosnata i sada je veća. Ukusno, stvarno mi se sviđa. Pa dobro, pretpostavljam da je to. Sada je Enin red. Ura, moja krofna me čeka. Tako je slatka. Pogledaj moje usne, kako su lijepe. Mike, šta to radiš? Ne ljubim te. Izvini. Mrvice su tako dobre. A sada je vreme za krofnu. Kako sjajno. Želim sve da pojedem. Njam, njam, njam. Pa, sada je moj red. Moja krofna je tako ogromna. Moramo je izmeriti. Jasno. Pala mi je na pamet ideja. Izvini, Wednesday. Ne želim se uprljati. Odsjedmo mali komad. Wow, kako ukusno. Želim još. Mike, moraš požuriti. Djevojke su se umorile od čekanja. O, već su otišle. Pa, neka bude tako. Ne treba mi niko osim moje krofne. Ona će zamijeniti moje prijatelje i sve obroke. Nisam znao da ću doći do kraja. Moja omiljena krofna. Mike je završio svoj obrok nakon 100 slojeva. Sjećaš li nas se? Prošla je 101 godina, Mike. Hvala ti što si bio sa mnom. Red je na novu poslasticu. Kakva su ovo dugmad? Ovo izgleda zanimljivo. Trebamo li pritisnuti? Šta se dešava? Pogledaj to! To je mala čokoladica. O, si
Sićušna hrana je tako slatka. Hajde da probamo. Ukusno. Volim čokoladu. Ali nema više ništa. Šta ako ponovo pritisnem dugme? Enid, sada je moj red. Pritiskam dugme. Wow, to je čokolada, ali je definitivno veća. Skidamo pakovanje i moram iseći čokoladu na male komadiće. Koristim svoj nož za to. To je bolje. Znaš šta? Pala mi je na pamet ideja. Mogu napraviti svoj mali mrtvački sanduk. Biće od čokolade. Vidi kako je sladak. A sada želim da ga probam. Da vidimo. Wow. Ovo je ukusno. Voljela bih imati takav sanduk za sebe. Mike, tvoj je red. Šta god kažeš, Wednesday. Pa, ne vidim ništa. Leti li to nešto prema nama? O, ne! Ogromna čokolada! Došla je iz svemira! Djevojke, čuvajte se! Meteorit upravo leti s neba. O, tako je opasno. Spasite se! Djevojke, šta da radimo? Znaš šta? Moramo izvaditi fenove za kosu i usmjeriti ih prema čokoladi da se otopi. Vaši fenovi za kosu ništa u poređenju s mojim bacačem plamena. Tako je bolje. Sakrite se pod kišobran. Ovo je tako cool! Čokoladna kiša! Wow! Eva hrane. Volim Chupa Chups. I ja! Posebno kad ih ima 10! Pa. Nemate baš puno. Da, definitivno. Wednesday, ti počinješ prva. Kako da skinem omot? Rekla sam, odlazi. Hoćeš li mi pomoći? Ne volim ove bombone. Mike, možeš li ti ovo? Ha, lako. Zapravo ne. Žao mi je, Wednesday. Stvar. Riješi ovaj Chupa Chups. Svaka čast. Pa, vreme je da probam. Prilično cool. Gotova sam. Da, 10 od 10. Pa, konačno je! Moj red! Ovi Chupa Chups su tako slatki, a ja imam genijalnu ideju. Staviti ih sve u posebnu malu kesicu i razbiti ih! O, Mike, šta to radiš? Je li to neki novi trik? Bako, napravio sam slatke mrvice! Umočim svoj Chupa Chups unutra i ukus je mnogo bolji. Vrhunski je! Wow! Njam! Oh my god! Super! Bako, probaj svoj! U pravu si, unuče, ali od kojeg da počnem? Usisivač? Ha! Bako, tako si smiješna! Pogledaj si kosu! Baka nije zadovoljna time. Teo sam ti pomoći! Šta se dešava? O, smeće! Hvala ti, unuče. Ova bombona je veoma ukusna. Hajde da probamo sve ostale. Wow! I ja želim! Ti si već pojeo svoje? Sad je Bakin red da uživa u ovim divnim Chupa Chupsima. O, mislim da su mi se zaglavili ustima. Mike, molim te, pomozi mi brzo. Molim te, preklinjem te. O!
Ups, mislim da sam pretjerao. To sigurno! Treba će mi moja vilica. Ali slatkiši su veoma ukusni. Ješću jedan po jedan. Još jedan. I posljednji. Bravo, bako. Dobar posao. Yes! Sjajno. Jedno zrno kukuruza i to je to. Je li ovo neka šala? A baka ima 7, 8, 9, 10. O! Pa. To je dobra veličina porcije. Mike, moraš biti oprezan, a Wednesday je zapravo prva. Ne razumijem. Kako se ovo jede? Sačekaj malo. Hajde da unesemo malo vatre. Sad je gotovo. Dobila sam kokice. Savršeno. Hajde da probamo. Bako! Oh my god! Nisi morala to da uradiš. Hvala ti, tvoj je red. Pa, evo moje pegle. Lijepa sam. O, to je vruće. Vreme je da napravim kokice. Stavljam svoje zrna na peglu. I voila! Imamo ukusne kokice. Ovo je neverovatno. Bako, to je super! Tvoj je red, Mike. I ja imam ideju kako da brzo napravim kokice. Zapravo, imam poseban aparat za kokice. Sada mogu da napravim koliko god porcija želim. Sjajno! Tako je ukusno! What's the matter with you? O ne, Mike, nemoj to raditi. O, to je loša ideja. Ova mašina se definitivno kvari. Sjajno! Pogledajte! Koliko kokica sada imamo! Wow! Poslužite se! Ima dovoljno za sve! Je li to žvaka? Jedna žvaka je dobra, ali 10 je definitivno bolje. Pogledajte ovu visoku kulu od žvaka! To je ludo! Bako, počni. Gladna sam. Pa, ja imam samo jedno pakovanje. Vidi kako je roze i lijepo. Sviđa mi se. Možeš početi, Wednesday. Nisi je završila. Nisam ni primetila. Pa, poješću je sa zadovoljstvom. Gledajte, baka će naduvati balon. Ups. Gotova sam. Prije svega, želim da se rešim pakovanja. A sada ću napraviti jednu ogromnu žvaku. Izgleda savršeno. But that's not all. Pogledajte ovo. Napravit ću rezance od ove žvake. Sad je kobasica od žvake. Uvrćem je. I evo nas. Wow, Mike, pogledaj. Wednesday ima sjajnu ideju. Svaka čast. A zapravo, i prasence je veoma smešno. Pogledaj to. Pa, vreme je da pojedem svoje rezance od žvake.
Savršeno. Mike, tvoj red. Ura! Ali... To je bila loša ideja. Brzo ću je uzeti. Pa, hajde da počnemo. Pitam se koliki će biti moj balon. To je sjajno. Hajde da uradimo još. Mogu čak i da se igram s tim. Wow, to je tako zabavno. Mike, wow! Da, imam cool ideju. Mogu da napravim čitavu planinu od ovih malih balona. Wow! Pogledajte ovo! Ups, mislim da letim. Pomozite mi! O ne!